Ono po čemu se razlikuje japanski hleb od naših klasičnih je starter. Starter se pravi tako što se ubaci u šerpicu 125 ml mleka i 50 g brašna i neprestano meša dok se kuva. Kad počne da se sjedinjava, spreman je, ostaje trag od varjače ili kašike. U mleko rastvoriti kvasac, dodati šećer i kačicu brašna i sačekati dok nabuja. U veću posudu prosejete oko 450 g brašna, dodati kašičicu soli, kad kvasac nabuja presuti u brašno, dodati starter i jaje. U zavisnosti od kalupa podeliti na jednake loptice. Ja sam delio na 3 dela, premazati jajem i peći na 180 stepeni.